Evo nas. Ne možeš. Ja sam se trudila da te dekoncentrišemo u najavi. Jer smo u... Dok su išle reklame, moj utisak je, ja sam verovatno među posljednjima gledala Tomu, izašla iz bioskopa i nema loših. Ovdje je Milan je bio skroman pa je rekao 95%, ajde se ogradim jer je moj film. Svi su odlični, 100% su svi odlični. Sad je samo pitanje gde ćeš, ali ja kad sam izašla, ja zvala sam i rekla, molim vas, samo zovite Sanju. Ja sam te pitala, dete, od čega si? Nekoliko mi je neprijetno i čudno, a opet smo sad, eto, čim sam ušla, toliko smo se zagrlili da je to neverovatno. Ali dobro, to ti isto nosiš. Ja prva Boško... Čekaj, ne brani se, daj da kažemo da smo se stvarno izgrlili kao da se znamo 1000 godina. A bukvalno, kao da se. I veruj mi da mi je sad jasnije otkud je došlo sve ono što smo videli. Ona toplina. I toplina, i srdačnost, i, kako ti kažem, jedinstvenost u tome da suštinski, lepa, dobra, iskrena emocija izlazi iz ovog. Bože, pa ne znam, hvala vam da nema. Znaš kad budeš igrala neku, pa kad budemo došli, Sanja, sad dolazimo, ti dobiješ neki opozit, budeš igrala neku karakondžu. Šta ćemo onda sa tim? Ne znam. Ajde, dođi do reči. Pa evo, sad pokušavam da uopšte dođem sebi, zato što nekako stvarno mi je baš vas dvoje obožava. I to je neverovatno i to stvarno jeste tako. I ja kad sam dobila poziv sad pre neki dan da dođem u emisiju, i morala sam da budem na probi jer se premijera bliži uskoro, 23. nema veze, to ćemo staviti po strani. I onda sam rekla, joj, nema veze, ajde, ako može bilo koji dan, ali da je što pre. I kad sam saznala da dolazim za 2 dana, baš sam srećna, neverovatno sam srećna. Ajde ovako, Da kažem da gledaci ne bi rekli kao nema mi da se zahvale. Ja moram da ti kažem da je privilegija našeg posla i shvatam da smo radili možda i nešto dobro pre, zato što tako neki veliki ljudi, velike žene, veliki, izuzetni ljudi u svom poslu dođu i kažu baš mi je drago što će doći kod vas. Hvala ti na tome. Ajde sad ovako. Taj film je fantastično urađen sa svih strana. Ali te 3 žene, o tome smo pričali sa Milanom, kako sam ja doživjela, ta prva za koju nikad nisi dovoljno dobar, koja ti je nedostižna, koja te napravila, druga jedna gradska riba, jedna koja voli život, jedna koja će od tebe uzeti samo ono što treba, a neće ti se dati do kraja. I onda ona jedna koja ume i da te razume, a to podrazumeva i istrpi, i da verovatno i namerno bude uvek ispod i u drugom planu. I ta uloga... I sa druge strane, jedna koja te napravi da budeš to što jesi. Čovek. I zato i jesi toliko veliki jer si imao tu neku pored sebe. E sad, ta uloga mogla je da bude, ta žena mogla bude jadna, mogla bude tužna. To je, čini mi se, bila najveća kocka za igranje. Pa, ja kad sam baš pročitala bila scenarijo, isto mi je takav osjećaj bio, koliko god da sam se odmah bila zaljubila u to što je, to što vidim da je napisano i šta bi to možda moglo da bude... i prihvatim, dobro, i shvatim, pa iste smo godina, što da ne, iste smo i to sve, početak 25 godina, to je to. E, onda sam shvatila, čekaj, pa ja nisam, samo da li ja nisam razmišljala o tome da u toliko tada da ću ja igrati to kad je ona u godinama koje su meni sad još... doći će on. Koliko ti imaš godina, Sanja, za početak? 26. Sad ću još malo u novembru, 27. Kog novembru? 20. I ja sam škorpija. Mi smo škorpije, da. Ovo je već jedna ljubav, to ste shvatili. Pa vidi po boji, pa to je to. To je stvarno baš ljubav. Dobro, ajde. I onda sam baš pomislila da to, da, jeste koska u smislu i to su te uloge koje su, one su tu, one su uvek tu, ali su to tako, uvek je to u nekom drugom, trećem planu, ona je tu za tog svog čoveka i za sve njegove prijatelje i za uopšte svu njegovu auru. Ja sam zamišljala da je Goca, ona je tu za sve njegovo, ne samo kao za tog koga ja volim. Pa dobro, to je, voliš, pa ti to prođe. Pa onda sam tu i za, prođe ili ne prođe, ne znam. Pa sam tu za, nego sam tu za sve što je on. Za sve nijanse njegove ličnosti. Sve i dobre i loše. Da, koje nisu, da. I koje su, mislim, to Jagoš Marković zna da kaže, svi imamo sve. To jasnost. I to je toliko meni
kada je to pričao, kada smo radili Šapalovića i ponovo sad kad i radimo zajedno dečiju predstavu, i to stvarno jeste tako. Mislim, sad, ko šta probudi, ne samo od osoba, nego i mi, šta ja hoću da budim, ali mislim nekako to kad je iskreno, pa kako god bilo, pa i da li će se reći, pa dobro, iskreno je, ali možda ne mora toliko, ali ja mislim da to je uvek najbolje. Samo, iskreno i to je to. Onda nema zime. Aleksandra pitala u prošloj emisiji, i to je taj neki ženski princip, kako neko sa 26 zna tako dobro psihologiju i odnose u odnosu ljudi koji imaju 40 nešto. Sa druge strane, moram da te pitam, kako neko ko je žena ovog novog doba zna arhetipski ženu iz onog tamo vremena iz 70-ih, koja je tu da kaže, moj muž je takav kakav jeste i volim ga zbog toga i zbog toga sam tu i kad je dobar i kad nije i nosim ga na ramenima da bi on bio tako veliki. Pa ja sad, kako mi je ovo sad, toliko mi je predivno opet, nisam nikad razmišljala tako da li ja to znam. Ali sam pokušala da vidim, aj čak da vidimo polako, da li poznajem nekog takvog u svom okruženju. I onda sam shvatila da, dobro ideš verovatno to sad i način odrastanje, tako da ja stvarno imam to u okruženju, ali stvarno u bukvalnom smislu. To nam je u tradiciji. Da, to je nekako... Ovo je žena koja drži kuću. Koja da? A da bi kuća bila, zna se gde je uloga žene. Sad će da se pobune. Mi imamo jednu sad celu novu generaciju, imamo i feminizam, imamo i daleko od toga da nije, ali žena stvarno nosi kuću. Jesi. A Goca ima ta rečenica, ja planinu na leđima da imam, ja bi s njom čoček igrao. Znaš, to su situacije da ti sad dođeš i to su situacije u realnom životu kad ti treba da postaneš i čangrizav i svak... A sve sa lakoćom. A nema, znaš, to je nepodnošljiva lakoća. Nekako sam samo gledala, to je to, ajde, moja mama, tetka, ujna, sve te žene koje su živele u tom vremenu, koje su postale u tih 70-ih, 80-ih, a koje su nekako tu u meni sad svakodnevno, od kad sam je to naravno stasavala, pa sam tako gledala šta one rade, šta one pričaju, koliko je njima zapravo kuća i porodica važna i koliko je to na prvom mestu tim ženama u mom okruženju, nekako tu se ne mogu, bavim se time, dobro, odem na posao, vratim se, ali vratim se. To je taj moment gde se vratiš i zbog čega si tu. I to je tako, verovatno, to je i sa Gocom u filmu, odnosno tako napisano, jer ja Gocu nisam imala prilike da upoznam i da sad nešto više mogu da saznam, ali iz scenarija ja sam samo rekla, to je da mama, mislim, to mora biti moja mama, mislim, dobro, drugačija, da li je to sad drugčije, ne znam u kom obliku, ali ali po nivou požrtvovanosti, posvećenosti, to su sve majke ovog sveta. To je omaž jednoj srpskoj, ja sam to tako i doživjela. Jeste, to je to, ona brine, nema tu sad problemi, sad ima jedna rečenica, to smo Petar i ja pričali, da to nije nekako, nema u filmu, ali verujemo da će biti u seriji, verujemo. Ali bukvalno kada doktor kaže Goci, to je u dva Jelena scena bila, i doktor kaže, ja se vama divim kako vi izdržavate. I onda Goca je napisana tako da ona kaže, kroz smeh, ma kaže, ma ovo mi je jedini način da ga se nagledam. I nekako, mislim, u toj rečenici je nekako sve stalo. Ali bez toga, muka mi je od svega, pa mi, nego, to je način da se nagleda, to je... Ili to je on, uzmi. A nekako, to je tako, ne znam šta se tu dogodi, ona na sve misli. Ali meni je to neverovatno da, kako je to moguće da ona, ja sam to pričala i kad smo se nas dve upoznali, kad je ona izgovorila tu po meni najčuveniju rečenicu, da sam to znala, pa bi onda nju koristila dok sam pravila ko je Goca, to je kad je ona stvarno rekla, ja sam bila tu da ga ispratim i dočekam. I tu stvarno staje sva ljubav, svo poštovanje i sve što je Goca. U toj rečenici to sve stoji. A tu tako, eto, što je, mislim, to su sve nedaće koje je ona, koje je, mislim, i Toma nosila sa sobom. A ona, da, to je ona nosila na taj, tu, mislim, nekako ona je bila kao, ona je i radila za njega.
zapravo ako žena koju pozoveš u 2-3 ujutru, ona već zna, ni to pitanje gde je on, ništa, ona već zna gde je on. On je u kockarnici, on se zadužio, on njemu će, mi ćemo pare da vrati se na kamatu, da ja ovo, da ja ono, ja ću to dobro. I to je nekako, to se nosi, nema tu sad, ajde da mi raspravljamo o tome. Nema, zato što žene imaju model, postoji taj čuveni model, ja ću ga promeniti. Nema ideje da ću, on je moj takav kakav je, evo ja ću s tobom sve. I to je to najlepše u toj ljubavi i u toj ulozi i u toj težini koju ti tako lako nosiš. To je najneverovatnije, a nigde nisi pokazala Gocu kao ona jadna žena. Niko od nas nije izašao sa tim jadna, tužna, ne. Pa baš mi je milo, mislim da je tako stvarno. Srela sam te pre emisije, pre nego što si otišla kod Jovane, tresla si se kao prut. Kao prut, pa kao prut. Ja tad još nisam gledala. Da. I nije mi bilo jasno. Ja te kad dođem kući kažu šta se ja tresem toliko, pa to normalno, mislim, da li je normalno? Naravno da nije. I da li ja tu mogu da budem ja? Da ti kažem, kad se ne budeš tresli, kad ti bude sve jedno, to će biti znak, nemoj više. Mogu sam da dopunim ovo tvoje? Znaš šta mi se svidjelo kod toga i zašto ja mislim da nikako nisi tu Gocu? I takav je i scenariju. Pitam da li je to princip vremena, jeste. Goca je bila egal sagovornik i sa doktorima i sa doktorkom i bila je kompatibilna u svakom društvu, ne znam da li je to bilo vreme ili taj sistem da smo taj srednja klasa pa sa gornjem i donjem dijela srednje klase, tu smo mogli svi da se nađemo i da na istom nivou pričamo i komuniciramo. Što danas po meni fali mnogo. Je li tako? Da. Pa fali toga nekako, te iskrenosti i te empatije u ljudima, to je nešto što mi je neverovatno i što sam i tokom akademije osvestila najviše, ne mislim samo na fakultetu kao ja koja hoću da budem glumica, ja koja studiram, ne to, ništa to, nego ja kao osoba, ja kao čovek, kako god to zvali, mislim da te iskrenosti, to toliko fali među ljudima, toga da ja mogu da slušam nekoga, to je neverovatno i to je, mislim, eto, i to je Goci bilo slušati. Ne samo kako si šta radiš, a ja idem dalje i to negde ću, to negde prođe nama svima. Šta ima kod tebe? Ne, da ništa, čujemo se, vidimo se i to je to, nego nekako tog razgovora, a Goca je frizerka, a frizeri nekako najlepše se tamo razgovara u salonima. Oni su neke psihijatri za žene. Da, to dok ti tako kose, pa to, i onda ono, pa neke teme se otvaraju, pa evo danas bi se, verovatno se danas otvaraju o vakcini, o ovome, onome, o životu, o garderobi. Žene se šišaju kad su u problemu. Žene se šišaju. Pa ne samo što menimo frizure. Moram da te pitam nešto, odakle si? Ja sam iz Krnješevaca, to je najmanje selo u Sremu, tako da ima tri ulice. I tu sam odrasla, u stvari tu sam bila i dok sam studirala, zapravo sam živjela u Krnješevcima, pa sam putovala. Stvarno? Nisi živjela u Beogradu? Nisam živjela, došla sam u Beograd pre 2 godine i sad evo 2 godine sam na Dorčulu i Dorčulu sam mnogo zavolela. Pravi deo grada si izabrala. Imaš jedan vibe koji, evo sad dok pričamo negde me podsjećaš, imaš nevjerovatan spoj i ako postoji neko ko bi u mojoj glavi, a pričam samo kao glumac, mogao da bude neko ko bi mogao da nastavi nešto što je i urbano, a iz druge strane ima to Sonja Savić, to negde mi liči kod tebe. Pa ja ću sad da se ne svestim. Dok donesemo vode, ajmo nešto. Ovo je voda, ali stvarno mi sad treba. Kuku Sonja Savić, pa sad ću se ne svestiti. Joj, smrlo se strašno. Bukvalno nesrećni Čikago koji ona to budi sad kad gledam, pa ja kako je bilo divno. Ja ne pamtim da sam se toliko smrzla. Bilo je kostim bio letnji, a mislim to je bilo neko proleće, onda sam ja računala pa proleće, mislim, idemo pro, da, sve će super biti. Međutim, taj vetar, meni su suze išle, a sad ne treba da idu, mislim, to je sad neki vesel, ali idu od hladnoće, ja se brišem samo da ono, to je bilo neverovatno, sam se smrzla tada, ali dobro, mislim, baš lijepo je nekako stvarno, taj Chicago, nekako taj moment u filmu uopšte je, da neku drugu dimenziju i to mi je baš bilo onako milo, lepo je. A kako si ti imala, si imala ikakve veze sa Tomom Dragovićem? Ikad nešto,
neku ideju, sem to kao znamo, svi znamo sve pesme. Da, ja sam znala do baš dosta pesama. Sećaš li se Sanja, pretpostavljam? Pa to je tata poručivao negde, kad smo nekim veseljima, da ti bude neprijatno, pa bežim dok je ta pesma, da ne bi bilo tu, jer ti je neprijatno kad neko peva pesmu o tebi, a šta da radiš? Mislim da kao, da, nije za mene, svakako, Sanja XY. Drago mi je zbog vas. Drago mi je zbog vas. Ali ne, volela sam ja njegove pesme, to mi je bilo onako lepo u smislu, par sam obožavala, ove ostale sam znala onako, ali ništa sad to nešto, nisam ja ništa znala o njegovom životu. Tek sam se počela baviti i ne kroz Tomu, jer kad i ne, mislim, nije mi to bilo važno, nego kroz Gocu. A ni ona nije o njemu mnogo znala na početku, pa se to upoznavanje ide, pa sam ga sad sam ga zavolala skroz, znači kad je sve prošlo. Ali dobro, ja volim narodnu muziku, mislim. Je li tačno onaj moj deo najave, kad ja kažem, u nekom društvu sam slušala muziku i poželjala sam da glumim Gocu, ženu Šabana Šaulića. Znam sve gde smo bili, pa dobro, nije to sad bilo ni davno, če mene znam sve. Naravno da znam, to je bilo prošle 2020. Smo bili u Kosmodromu, to je pozorište dok sada je srušeno, na Dorćolu u Solunskoj i tamo smo mi tako sedeli noćima i onda smo slušali Šabana Šaulića, mog omiljenog, i onda smo slušali Utjehu, to mi je i omiljena pesma. Da, obožavam Utjehu, jer mi je tu nekako ti stihovi se, kako Šaban to izgovara, poezija. Ma da, i blues čist, niko nije dao. Apsolutno, do kraja. I onda smo tako to nešto slušali i ja kažem, ja, reko, kako bi voljela da igram Šabanov Gocu, naravno, ali sam se šalila dok sam to govorila, jer kako se bude. I onda smo se tu nešto tako, to se i završilo i sutradan me zove Neša Pavlović da me pozove na casting za Gocu i ja sam stala, kaže, Tominu ženu. Aha, rekao, dobro, ko je ona? Roller coaster. Da, da, potpuno. I ona kaže, i ja shvatam, i razmišljam da nije moj Vahid ili Danilo, pošto su oni možda bi me tako, našto si šalili sa mnom, što, mislim, ja bi sa njima, sigurno, tako da rekao, ajde, što da ne. Međutim, stvarno ne. Ono, bude Goca, Tomina, žena frizerka, odem na taj casting. To sam već i pričala, tu sam se spasilo što se spasti da u tom castingu gde je ono bilo ovako, ali dobro. Ruka se zaustavi. Iskusno oko zna da prepozna. Nećemo da budemo ono, posle bitke svi su generali naknadna pamet, ali to je to. Pominju nas iz Režića, ne još jedan? Imamo još dva. Još dva imamo. Imamo još dve gošće, tako da moramo da budemo... Možemo. Ne, ali samo tako nastani. Samo tu. Da ti kažem, ovo je moja najomiljenija scena iz filma kada si ti upitao i moram da ti kažem, mene podsjeća na sve ručkove, sve slave. Pogotovo kad Toma kaže, a to je nekako red na slavama, kaže, može neko da je smisli neku drugu priču, ovo priča već godinama. A moja omiljena rečenica je, jeste ja da ne krijem pare, jeli bi prazni sandvič. I tu se to sve, ali tu je i da počisti i sve. Pa i tu oni začuti. Tako da nije tačno, rekao bi neko, pa nema posle možda, nema to da... Pa nemoj to da pričaš vamo, ali kad je tako, onda kaže pa nek priča, kad je to je tako pa... Jel volao je Toma Gocu? Sigurno. Sigurna sam da je volao. Pa ne, sigurna sam, to je nemoguće, mislim... Nemoguće nju ne voliti. Pa kad tebe neko toliko voli, a on je to znao mnogo dobro, mnogo bolje nego svi mi, mislim mnogo više nego što Goca možda u tome je... ono, znala i ispričala i to. Ja sam sigurna da je on nju volao i da je bio opčinjen njenom dobrotom, jer nekako uvek je zlo tu prisutno, a ne može ništa zlo pored dobrote, baš ništa. On je, zlo se razruža maksimalno i kaže dobroti izvoli, izvoli. Tako da to je sigurna sam, nemoguće na nešto kad je čisto i dobro mora to da bude. Ja ne znam ni od čega si, ni kako je to sve izgledao. Ja znam i da su Krnješevci, ja sam i Šapca, ali ja sam sigurna da mi sad imamo jednu od budućih velikih i najvećih. To je uopšte nema... Nema nikakve dilema. Toliko pleniš da je to potpuno neverovatno. Pa sam ne znam šta da kažem. Drago mi je zbog vas, ja sam ti rekao. Nema ovde malih uloga, malih scena, ali jedna od ključnih.
Pa nekako vašeg oca, Goca je znala šta je najbolje za njega. Mislim, kako god to zvučalo, jer on koji peva, piše, umetnik je. Umetnik je stvarno umetnik u pravom smislu te reči. To se najbolje vidi tada kad on ide da peva, iako je bolestan i kaže, oni su došli, oni su platili, ja moram da pevam. Nigdje ne piše, moraš da pevam. Mislim, ne moraš, ne osjećaš se dobro, ne moraš da pevaš. Ne, on mora. Tako da, Goca je, pored toga, on nije bio sigurno ni kadar da misli o nekim važnim odlukama i da ih donosi, jer onda kad život, a već je stariji u tom trenutku Goce, verovatno je tu bilo, ne znam ja ni šta je dobro za mene. Ja znam da pišem, ja znam da pevam, ja znam da živim, a on zna da živi, to je činjenica, ali nekako mislim da je Goca znala šta je njemu potrebno, a tiče se najvrednijih stvari, a to je da dobiju dete. To su baš važne, mislim, važne, najvažnije životne odluke. Nema tu sad šta je, šta se to s tim može porediti. Dobra pesma, pa doći će ponovo, mislim, doći će. Pun koncert, bit će, mislim, sve je to činjenica, to su stvari koje su takve. A da ide kod doktora, da sebe spase, jer mora, ne možemo piti i to rešiti tako što ćemo sad napiti, bit će nam sup sutra, zaboravimo i ovo na novo koncert i tako dalje. Ne. Moraš da staneš i Goca nekako, mislim da je on, tu ne znam, on je ipak nju poslušao. Mislim, ne, ne, sa druge strane, Goca je također donosila bitne životne odluke. Makoliko se to činilo da je drugi plan, ovo su dve, rekla si, najbitnije. Jesu najbitnije životne odluke, da moraš da se spa, i on je od tada, od tog trenutka, živao još 18 godina. Od tad kad su otišli kod doktora i kada mu je dijagnostikovano sve to što je ovaj... strašno i naravno to najvažnija stvar, to je da dobiju dete i sigurna sam da je to njega i promenilo koliko toliko. Povratak i karijere, koncert i sve, to je samo nastavak. Nastavak, da. Ove situacije stati. I ove. Stati, važno je nekad stati u svemu. Mi ćemo divan sada. Šlagvort za ovo. Mogli bi 18 godina i 18 minuta i 18 sati sa tobom, ali moramo da stanemo u ovom trenutku. Moramo. Jugoslovensko-dramsko sutra uveče igraš. Sutra uveče je moj muž. I sljedeće izvođenje, dolazimo nas dvoje, Kasper. To važi. I Šopalović je 29. i 30. oktobar. Ja ću vas još sve podsjetiti da mi dođete. I premijera 23. 23. Čarobnjak iz Oza. Sa Jagošem. I Jagošem, mojim omiljenim rediteljem. Pa izgleda si ti njemu. Ali nekako baš divno se slažemo. I to je da, Doroti, odnosno Čarobnjak iz Oza. Da, samo što ovog puta Doroti ima 5 godina. E, da ti kažem, nemoj samo da zagrebemo po ovome. Molimo te da nam dođeš još jednom u studiju i da pričamo potpuno drugi povod. Dolazimo na predstavu, pošto nema karata, ostavila nam je stanje karte trgovina uticajem pred vama. Da. Zagrljaj. Samo zagrljaj i vidimo se brzo.